Pevačicu Saru Jo zatekli smo na snimanju jedne reklamne kampanje. Imali smo priliku da je intervjuišemo u veoma specifičnom ambijentu. Prošli put smo Saru sreli na Barbie premijeri koja je prekinuta zbog neviđene oluje, te smo proverili da li je ona ta koja pravi haos gde god da se pojavi. Pa trudimo se pogotovo kada su u pitanju nastupi i dostavimo dobar utisak i da se ne umorimo samo mi na sceni, već i publika. Volimo kada razmenimo energije, kada i oni pevaju i džuskaju sa nama, tada se osjećamo onako najviše ispunjeno i srećno. Što se tiče Barbie premijere, to je bilo zaista legendarno, toliko smešno. Ima toliko klipova gde ljudi laganim koracima idu ka sali, koji se nisu uplašili. Ja sam bukvalno izlomila pola stvari, pola ljudi na terasi da bih ušla unutra. Nekako sam preozbiljno izgleda shvatila tu situaciju, ali nije delovalo tako naivno, ali vidim da su neki ljudi lagano išli ka sali, ja definitivno nisam bila jedna od svih. Ma bio sam peta, ja sam preskakala sve i ljudi i stvari kao gazela. Prokomentarisala je kontroverzni klip na kojem joj dečko navodno liže suze. Pa ja verujem da su svi ti ljudi radili mnogo gore stvari u životu nego to, tako da se ne obaziram nešto preterano puno. To je bio jedan iskren trenutak, volim prosto na društvenim mrežama i da prikažem neku malo drugačiju sliku o sebi i ne samo upeglane spotove, snimanja i tako dalje, nego i da osete neku iskrenu emociju. Mislim da uspevamo poprilično u tome i moj momak i ja već skoro dve godine, a i osjećala sam stvarno potrebu čak i u tom izdanju da se obratim ljudima i da im se iskreno zahvalim. Sara je jedna od retkih koja gradi karijeru bez skandala, a nas je zanimalo da li ju je neko savjetovao da plasira skandal u medije zarad publiciteta. Moram priznati da nisam nešto preterano razmišljala o tome, u smislu da naravno da sam pazila kakve ću odluke i šta ću da izaberem tokom svoje muzičke priče. U tom smislu sam gradila vrlo pažljivo imidž, ali nisam se trudila da budem neko drugi koji je upeglaniji, finiji nego što jesu. Uglavnom sam ono što jesam. Naravno da postoji razlika između intervjua i nastupa. Na nastupima znatno agresivnije i više divlja, ovako van scene dosta više onako povučena i smirena, pa možda to ljude zbunjuje, ali uglavnom zaista se predstavljam nekom ono Sarom kako jesam, da. Mediji već danima bruje o Sarinom sukobu sa koleginicom Milicom Pavlović, a sudeći po njenom odgovoru možemo zaključiti gde ima vatre, ima i dima. Pa ne bih se nadovezivala na to, mislim da smo obe rekle šta smo imale i mislim da nema potrebe da se produbljuje. Ali nadamo se tu nema nekog zaista konflikta. Nema šta da dodam, sve je već rečeno. Dobro, a reci mi, da li postoje prava prijateljstva na estradi? Da li ti možeš da navedeš nekog ko ti je iskren i pravi prijatelj od javnih ličnosti? Mislim da je retkost, prvenstveno, ne govorim ovo iz neke negativne pozicije, nego ljudi dosta rade. Mislim da kada krene neka ozbiljnija priča, stvarno teško uspevaju da puste nove ljude u svoj život i da grade neke nove odnose. Mislim da su više skoncentrisani na to da zadrže, po znacima navoda, ljubomorno ono što su imali pre te karijere. Tako da mislim da se teško produbljuju odnosi. Ima, naravno, ima prosto kolega koji su se poznavali pre muzičke karijere, neki koji su ipak uspeli da sagrade neki lep, iskren odnos, ali mi se čini da je uglavnom to površno, često se dešava i iskoristi. Malo ređe. Ali sve je to showbiz. Pa sad neko prosto to prihvati, neko ne.